Stavit ćemo salatu od piletine, pečene paprike, treba nam još majonez, pavlaka, rendani sir i kukuruz kuvani. Najprije ćemo staviti u zdelu pečenu papriku koju ćemo posoliti. Iseckali smo je na štapiće. Sad ćemo dodati meso, pa ćemo to izmešati, a onda ćemo sjediniti majonez i pavlaku i to dodati isto u Sada ćemo dodati kačkavalj narendani. Kuvani kukuruz i na kraju majonez sa pavlakom. Mogli smo izmešati majonez i pavlaku, ali evo ja sam to ovako jedno po drugo. Pa ćemo sve izmešati dobro. I staviti u frižider jer je jasno finije da se sjedini. Sad ćemo staviti peršuna da malo ukrasimo i naša salata je gotova.